Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Kao što vidite, Anđela i Nađa su objavile novu pesmu, sad ću da uradim ja reakciju. A pre početka klipa, hoću da vam kažem, to jest da vas zamolim, ako želite da komentarišete i da lajkujete ovaj video, ne morate da gledate nastavak, samo komentarišite i lajkujte. Jako mi je to bitno kako bi video bio aktivan i svi moji drugi klipovi, jer se stvarno trudim, a jako sporo rastem u odnosu na neke druge YouTubere. Mislim, svi koji gledaju moje klipove znaju da se puno trudim oko mojih klipova i oko edita i oko svega, tako da hvala vam još jednom ako to uradite, mislim, makar jednu tačku. Tako da, ajmo da ne dužim ja više, pričat ćemo u nekim narednim klipovima o tome, a sad uradimo reakciju. Inače, ja sam se opremio specijalno za ovaj klip sa ovom Đani majicom, ipak muzički video, muzička majica, jer no Đani, no party, ajmo da vidimo. Pesma se zove Uspeh, a ja ću kao i u onom prošlom videu gdje sam radio reakciju, ne da ocenjujem pesmu, nego spot. To još niko ne radi, pa da krenemo. Infinity, znači Infinity je opet radio pesmu. Dobro je. Ovo je neki box teren, dobro je. Nećemo reklamu već samo. Inače nisam slušao, ovo sad stvarno prvi put slušam. Da, moram da pomenem ovdje, znači ponovo ima autotuna dosta. Jako je nerazumljivo. Ne znam, mislim, ja ovdje imam dosta duboke tonove, ali jako je nerazumljivo. Bukvalno ne razumem šta peva. Inače, spot. Spot je za sada bez efekata, sniman je ovako usporeno, samo da pa vidim, da li je sniman usporeno? Nije ništa, rađemo u slow motion, mislio sam da je neki slow motion efekat gdje ona brže peva u source videu pa je postao usporen, ali dobro. Mislim, ovo je bilo ono, znači ovo je nešto, ovo je kao nešto pevalo, ali sam udario. Mislim, nigdje veze, ono. Nigdje veze, što bi rekao braćo. Ovo se to važe. Ok. Ali tekst do sad ništa nisam razumeo, realno. Pa, mislim, ovako je dobra pesma, pevljiva, okej, mislim. Samo što, mislim, dobro, sad u ovo vreme nije potrebno da se razume pesma, ali okej. Mislim, svaka čast njima, ono, stvarno, respekta, pošto su u veoma kratkom periodu napravili dve pesme. Mislim, kad pogledamo ove pevače profesionalne, ovo je ekstremni tema. Ali ozbiljna organizacija, jako mi se sviđa, jako ozbiljna organizacija, spot je ono ništa specijalno, bukvalno je svako mogu da uradi ovaj spot. Bez ikakvih specijalnih efekata, bez ikakvih prelaza, bez ikakvih, ne znam sad, neke specijalne montaže, običan, najobičniji spot. Lepo. Okej je pesma, pevljiva je ovako. Zanimljivo jako. Kratka je samo 2.50 u stvari. Ali dobro, okej, dve pesme su uradili za jako kratak period. Malo smo izašli iz ringa, napolje. Dobri su, kadrovi su okej. Samo je moglo tu još da se doradi da to bude, ako je ipak neka... Mada iz prošlog spota sam skontao da nije neka ozbiljna produkcija.
Mislim, možda ona ozbiljna, ali nisu na nekom baš velikom nivou na kom mogu da budu. Mislim, realno, bolje bi napravio ovaj spot, realno. Ali dobro, to je kraj, neću više. Sve pohvale za Anđelu i Nađu, svaka čast kako ste mogli u ovako kratkom periodu da napravite dve pesme. Mislim, imate sve pohvale od mene, tata, bi respekt. Tako da, ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio. Podelite ako hoćete, komentarišite i lajkujte obavezno. I ne zaboravite da udarite to subscribe dugme da budete u toku sa mojim daljim radom i zvonce. I da nastavimo da pravimo klipove svaki dan kao i do sada. Vidimo se!